A druga stvar. Reci mi da vas pitam, je li bila nekad voda ovako visoka? Presto oni tu sam sidio. Pa nije bilo. Ja se ne sjećam, ja sam od 67. ovde. Nikad toliko visoka nije bilo? Nikad tako nije bilo. Šta mislite, to će preplaviti? Neću. Neću, nema šansa? Neću, ja mislim da neću, neću. Ok, hvala. Pa to, nas ide sve u zadnjem, da, to je nikad kod nas ne u zadnjem momentu.